zaposleni mi kažu tako da sam fantastičan. A, pa dobro, znači, moraš ili se tako osjećaš? To su dve različite stvari. Ne, mislim, to je u duhu da moram, nije ništa, ne moram, ali... Osjećam se fantastično, sem što ne mogu da plašim. To ti je hashtag first world problems. Da, glavni problem, ne mogu na plažu. Pa kako je nam u Srbiji? Ali sam ja čujem na tom radiju. Kako je kod nas u Srbiji onda? Čuo sam da je veoma lepo u Srbiji. Pa da, ono, osim što je ovaj proleće i što je drveće olistalo, tu smo. Držimo se ovaj, karantinski. Za vas koji imate malo taj jači duh i smete posle 17 časova se pojavite na ulici, malo dobijete batine, malo šamaranje. Pa dobro, mislim... to je sad u modi, ono, strogoće, znaš. To je sada in. Pa da, znaš, ono, moraju da se vežbaju. Kad će da se vežbaju nego sada? Mislim, vjerovatno kaže, se niko... Kaže Čale meni, apropo ove situacije u Srbiji, kaže, sine, tako negde 71. godine, šetam se ja Knez Mihajlovom, imao sam malo dužu kosu i kaže mi pandur, ili ti, kad će se šišaš? Znači, ništa se nije promenilo, dragi moji Srbi, događeni XUU. Sve isto, samo njega nema, ili ga ima. Samo neka nema. Tu je. Čiča Tito, da, kako se zražu, ali moj pokojni kum. Tu je. Tu je, šunja se. Pa ništa, reci mi, svako gosta pitamo kako je kod njega u hudu, što se kaže. Kako je kod tebe, kako je u Majamiju, kako je u Americi uopšte? Pa, ne budemo baš neozbiljni skroz. Veoma interesantno, ja sam preživeo, da vidimo koliko panike, samo moment da se vratim ovako. Preživeo sam prvi Twin Towers, pa onda sam drugi Twin Towers, pa napad u Kansasu, pa u Oklahoma City-u, pa 2001. pa 2003. prva panika, 2007. post 9. finansijski krah, 2012. H1N1. Ne, izvini, ja mislim 2009. je bio H1N1. Izvini što se ne sjećam, je vas te precizni gospodine. Izvini, u svakom slučaju, evo ja sam u Americi 29 godina, od toga sam doživeo 36 nervnih slonova, nervnih slomova i slonova. Doživeo sam 5 virusnih zaraznih priča, tako da živ sam, ne dam se. Stvari u Majamiju su dobre zato što imamo lepo vreme, sunčano, toplo, fino. Mnogo sam se zajebao, jer sam ja kažem zajebao. Kad sam kupio sam kuću bez bazena. Tako da, eto, lepo vreme, sedim na terasi, žene ljuta, dete ljuto, svi ljuti. A dobro, preživjet ćemo i to. Sa druge strane, ekonomija uništena skroz, što je divno. Znači, 43.000 restorana na Floridi. Na cijeloj Floridi, od toga 37.000 je permanentno zatvoreno, znači bez povraćaja. Tako da, to su samo restorani. Tako da, ko preživi pričat će i o virusima i o šišmičevima, bit će okay. A šta se dešava sa državnoj pomoć? Čuo sam da svaki građanin u Americi dobija $3.000 besporovatne pomoći. Nažalost, to je velika laž. Tako da ne. Znači, to je laž. Da, to je velika laž. Aha. Uslovi su, ako ne duguješ pare poreskoj upravi, ako nemaš odgovornost kao detetu, ako nisi dvostrani otac, majka, ako nemaš odgovornosti potražnje ka bankama. Znači, postoje stipulacije koje eliminišu. Od 330 miliona ljudi eliminiše sigurno 250 miliona. Tako da su lepo to objasnili, lepo spremili. Ja neću dobiti ništa, nisam očekio dobio ništa, nisam ikad dobio ništa. Morat ću da kampam malo trike, to je. znači to je samo priča bez pokrića, što se kaže, marketing. Pričao sa prijateljem koji radi kao menadžer prodavnice, famozne Office Max prodavnice, koje prodaje stvari za kancelariju. Ne znam, možda mu je plata 60.000 godišnje, lepa plata za menadžera. I kaže, ne znam koje kartice nije platio pred 12 meseci, slučajno je bio na putu i pošto je kreditni skor oboren pred 11 meseci, neće dobiti stimulus $1.200 za sebe. Zato što je promašio nešto što je dugo u banci, a nije ni znao dugo je.
Aha, znači, tako da, to je catch. Amerika obećana zemlja, obećava sve, ali pomaže Bog. Amin, Buda. To je to. Buda. To je to. Buda, ostalo, Buda ili Guda. A reci mi, kakve, nešto to ima. Kakva je situacija, ono, da li ima neki policijski čas ili su se ovaj ljudi, ajde da kažem, samo izolovali? A eto, tih 29 značajnih godina u Americi, mislim da su ljudi navikli da šta god im se kaže da urade. Mislim da veruju, ne svi naravno, ali mislim da veruju i poštuju zakon, tako da manje više svi spavaju, odmaraju. Imao situaciju da sam ušao u prodavnicu pre 4 dana, iako je guverner države Floride rekao da ne moraju svi nositi maske, ljudi koji imaju problem sa disanjem, recimo astmu ili disane puteve, ne moraju da nose maske, ne mogu da dišu, ovo ono, dobro, ja nosim masku i ne nosim godinama zato što ne mogu da dišem zbog astme. I ovaj, ulazim u prodavnicu, naravno, prva osoba, druga osoba, peta osoba, deseta osoba, pa me stopiraju, pa kao ko ste, šta ste, gde ste. Da te, da sam mogao prođi kroz prodavnicu bez maske, iako ne mora da se nosi maska, nije zahtjevno. I kao, vi ćete nas ubiti, pa čekaj bre, ako ste ima zdrava, vi ste bolesni, ali vi nosite maske, ne ja. Da, da, jer kažu da je zaključavati zdravog čoveka u stvari ludilo. A u ovoj priči, ako je verovati svima i ostalima, sigurno ne pomaže ništa da mene zdravog i pravog ovaj, zakopaju. Kao, prenećeš nešto. Dobro, dakle, ti upadeš u rizične. Ja sam mentalno rizično davno, ali... Dobro, ti si uvijek rizično bio. To si sam znao kad si bio kod mene u gostinu. Pa to, ja sam znao da si ti rizično. Rizično i rizično i... Aktualno. Mislim, dobro. Ne smijem daleko bilo. Ono što je smješno je na mom Instagramu i Facebooku i LinkedInu, dosta sam vokalan vezano za sve državne vladare i gospodare iz senke, iz mraka, iz tame. Naravno da postoji virus, naravno dokazano postoji, ali naravno s druge strane ova ostala farsa je farsa. Tako da, što kažem, što toga tiče, svako ima pravo da veruje, ali nema pravo da narušava moj mir ako se neko osjeća bolestan. Nadam se, daj Bože, da će ozdraviti ovaj, i da će biti sve bolje. Naravno, znam da ljudi umiru od bajkada, ali to ne znači da treba uništiti ceo svet, ekonomiju za dobro jednog čoveka. To smo preživeli neki od nas koji smo malo stariji. Mi znamo šta je komunizam, mi znamo šta je Tito, mi znamo šta je debilizam. Tako da te priče nacističke, fašističke i ostale ne piju vodu za nas. Tako da nadam se da ste svi bezbedni i zdravi, ali u svakom slučaju ovaj, znam da je ovo afektovalo ceo svet, ali definitivno nije trebalo na ovaj način da se to uradi. Mnoge ekonomije su uništene, imam sreću da imam prijatelje po celom svetu koji su u pojedinim zemljama nisu ni osjetili, u Finskoj, Danskoj, Norveškoj, u Austriji, u Nemačkoj. I prosto neke zemlje su ovaj, handlovali celu situaciju mnogo odgovornije u globalu. I ovaj, ta žrtva, socijalna žrtva, ljudi koji su participirali su od svoje volje i želje, ali nije uništen duh naroda, nije uništena snaga mentalna, nisu narušeni zakoni, ne znam kako je u Srbiji, šta zakon nalaže, ali u Americi naravno postoje zakoni koji čuvaju narod i onda ako hoćeš voljno, ako želiš da ostaneš kod kuće i da slušaš, onda ok, ali u svakom slučaju mislim da nisam doktor, nisam naučnik, znam da postoje stvari koje afektuju sve nas zdravstveno, ali kao što smo malo prepričali, ja sam preživeo mnogo gore viruse i boljke i napade i zika virus pre 3 godine u Majamiju, gde je cijel Majami ispražnjen 3 meseca zbog smrti ili komarac. Mislim, postoji negde realan svet i narod gde pogledamo sagledamo situaciju i prošle te panike i pandemike i histerije i ludila i kažemo, sagledamo sve to i kažemo, nažalost, ne verujemo vama koji to pričate, diktirate, nalažete. Imam, kad plaćamo recimo predsjedniku Vučiću ili predsjedniku Trumpu da bude naš zastupnik ispred drugih ljudi, da vodi državu, da organizuje, to ne znači mi dajemo njima za pravo da nam diktiraju kako ćemo da živimo, nego da bude država sprovedena, financije, zdravstvo, ljudstvo, stvari koje mora kao država da vodi i onda nekako to se zaboravi u mnogim zemljama da oni rade za nas, da mi njih plaćamo, da su oni državni organi koji treba da rade svoj posao, a taj posao nije da prave odluke u naše ime. Jer koliko smo videli, počevši od Mussolinija, nacista, Hitlera, ostalih govora,
dosta puta političari ne prave, da kažem dosta puta, 90% slučajeva ne prave izbore u najbolju korist svojih građana. Tako da, građani, čuvajte se, brinite sami za sebe i svoje voljene. To je... Ja, sad živeli. Ja smo ga, heavy, u razredu ovu stavu. Živeli ovaj heavy priča, ali kažem, to je u suštini i suština i srž jednog društva, jer svi mi moramo da budemo ujedinjeni i da imamo jedan ovaj cilj, i to je po meni jako, jako bitno, ali bitno je da država isto se ovaj ophodi prema nama, ne kao, da kažem, prema predmetima, nego već prema ljudima, jer opet zakon treba da se sprovodi, i mislim da je tu ključ svega, a pre svega je ključ odluke u celom zdravstvenom sistemu, da li, kako mi treba da se ponašamo. Apropo zdravstvenih sistema, na primer, ajde da kažemo da je Evropa, pogotovo evropski deo, nekako relaksaniji što se tiče te zdravstvene zaštite nego u odnosu na Ameriku. Pa ako možeš tu da nam ovaj napraviš neku paralelu, jer ono smo čuli da medijski da određeni ne znam da lečenje u bolnicama od koronavirusa je nekih 30 do 50 hiljada dolara i tako dalje i tako dalje. Kako se taj zdravstveni sistem u Americi ovaj odražava na obične ljude u Americi? Pa neko mi je rekao da je kao Amerika najgora za zdravstvo, za osiguranje. Definitivno, mislim, svaka stvar u Americi vezana od zuba do kolena je preskupa što tiče financija. Sa druge strane, nešto ne vidim da su te socijalne države prošle mnogo bolje što tiče zdravstva. Što znači da kritika koje dobijaju u Americi, bar u SAD-u, ja sam bio, nažalost, u bolnici sa suprugom prošlog leta u Italiji, u jednom veoma popularnom mestu, i ljudi, ako ste ikad bili u Italiji, bilo gde u bolnici, mislim da mi u najgorem selu u Srbiji na Balkanu imamo bolje bolnice nego oni u Italiji. Tako da, socijalna pomoć, dobri doktor u Italiji, sve to, nažalost, ne ispada nešto mnogo bolje kao zdravstvo. Što tiče SAD-a, mi imamo drugačiji problem, ali imamo problem gde je federalna država dala mandat gde svaka smrt može se klasifikuje, kako se već kaže, kao smrt bazirana na COVID-19, pogotovo ako nema uzroka. Tako da, mnoge bolnice su počele upisuju da bi dobili veću financijsku pomoć od države ako nemaju razlog zašto je neko preminuo. E sad, treći faktor u svemu tome je, kako kažu i da su doktori najgori u Americi, ovo ono, mislim da to po ličnom iskustvu je apsolutna laž. Mislim da, nažalost, tako da sam završio u bolnici, ali sam bio dobar dečkić u životu. Malo smo bili nesposni, kako da kažemo. Ali barem u SAD-u, koliko znam i koliko sam iskusio, nikada loše iskustvo nisam imao. Naravno, to nije univerzalno pravo, niti ja branim, mislim, ne zanima me, ali u svakom slučaju vidim da su ozbiljnije bolnice i sistemi u Americi spremni, pripremni, i pojedine države, naravno, pošto svaka država ima svoja prava i zakone, regulative u SAD-u, imate države kao što je Kansas, gde apsolutno ne postoji ni čekanje, ni patnje, niti guverner plaća sva lečenja za COVID. Tako da imate 330 miliona ljudi u 51 državu, 50 država plus Puerto Rico kao teritorije. Tako da svako radi za sebe što najbolje zna i ume, ali definitivno rekao bi da gledam pojedine zemlje koje su imali i besplatno osiguranje i zdravstveno i najbolje doktore i bolnice, koji pati, propatiše i smrti, katastrofa. Tako da ne mislim da možete poraditi barem jedan kroz jedan, svako za sebe. Ja
se nadam da se redovno dezinfikuješ rakijom i da koristiš masnu hranu. Ljudi, bogme, nisam ni znao da se u Americi toliko rakije prodaje. Niti sam znao za pojedine brendove. Moram da priznam da sam kupio jedno 20 raznih različitih vrsta rakije, nisam znao da postoje, ali sada mi je drago. U svakom slučaju, ako me pratite na Instagramu, na Facebooku, LinkedInu, znate da je rakija dezinfikacija svakodnevna, barem kod nas i Jovičića na Floridi. Super, primetili smo to u većim količinama, naravno. Pa sad se lažemo. A trebam da spije kafice, evo malo ne skate. Pa dobro, malo za popodnevno, za popodnevnu antidremku. Pa sad da se vratimo na ono zbog čega smo večeras najviše tu. A zbog čega smo ovde? Zbog pečenja i sarme. I luka i paradajza. Pa dobro, to sve ide u kompletu. I komplet lepinja, naravno. Može. Ajde ovako, tvoja kompanija je ostvarila značajan proboj na svjetskom tržištu. I kažem, ti si dosta dugo u biznisu. I onako, sve što si do sada radio, ti si i ostvario. Tako da možeš našim slušalcima da kažeš šta je sada fokus u tvojoj firmi i u suštini ako možeš ljudima da objasniš tvoju delatnost firme. Znamo da se baviš digital marketingom i SEO optimizacijom, ali verujem da se i pored toga baviš i još nekim stvarima. Pa, interesantno, zato što ja se bavim digitalnim marketingom već 2,5 decenije. Počeo sam pre uputstva, pre diskusija, pre vizibilnosti. Mi koji smo se 90. godina bavili izgradnjom sajtova, inicijalnim SEO-om, tada je bilo veoma specifično, to je bilo taj period od 91. do 99. znanja, novog znanja i novog načina da komuniciramo sa narodom putem tog čudnog interneta. Danas, skoro biće 10 godina, mislim, u maju će biti 10 godina kad sam osnovao moju firmu Executive Digital sa mojim partnerima. Mi smo počeli kao firma koja se bavi naprednim, odnosno enterprise digitalnim marketingom. Šta znači enterprise digitalni marketing je malo drugačiji, jer postoji pristup da svaka tačka u digitalnom svetu mora se dotakne da bi bio enterprise. Znači, Facebook nije dovoljan, Instagram nije dovoljan, Google nije dovoljan, email marketing. Mi verujemo u all-in sisteme koji čine firmu ili brand vizibilne svim kanalima i svim tačkama marketinga. I taj enterprise pristup je u stvari razlike među malog biznisa i velikih biznisa koji rastu. I onda počeli smo tako i onda zadnjih 10 godina MSP smo bili prepoznati kao eksperti u našem polju i onda smo rasli globalno i otvarali firme u Dubaju, u Pakistanu, nedavno u Norveškoj, naravno, u Njujorku. Kako smo rasli kao firma, mi smo nekako promijenili taj pristup da više nije priča o advertisingu i marketingu, nego više o business operations. Znači, u smislu da mi smo sada inicijalni korak, mi smo bukvalno temelj svakog brenda, što je veoma interesantno. 50 godina SEO, jako je SEO kao koncept, postoji 24 godine. Zadnjih 5 godina mi smo promijenili pristup tržištu i ja kao CEO i vlasnik firme morao sam da preuzmem da to više nije reklamiranje. Ne pričamo o reklamiranju firmi, da ne pričamo o targetiranju, pričamo o izgradnji brenda, o izgradnji svog prihoda, ali u razumevanju da je jedan sistem u pitanju. Da više nije ovdje malo, ovoga malo, ovoga malo, i da je bukvalno morate biti ekspert u svakom polju, od korisnika do podataka, do izgradnje sajtova, do appa. Prosto toliko se iskomplikovao. I onda postali smo poznati po tome što uzimamo mnogo velike brendove koji su u padu, koji nisu u rastu, kao na primjer Hustler magazin famozni koji smo uzeli i reimenovali u Hustler Hollywood, radili sajt, otvorili lokacije, globalne digitalne svesti, promijenili, okrenuli firmu sa 100 milijuna dolara gubitaka na 500 milijuna prihoda za 3 godine putem digitalnog sveta. Znači, mi smo sada više
okrenuli se ka tome da gradimo brendove. Da li su novi brendovi, startupovi. Naravno, u tom, celom pristupu odlučili smo radimo sa startupovima iz Srbije, imali i imamo svoje akceleratori. I prosto kao firma smo odrasli, zato smo videli da postoji druga stvar, ne postoji svest, ne samo digitalna, nego u stvari izgradnja kompanija u 21. veku se promenila. I ta adaptacija je u stvari ono što nas čini ekspertima u Podiju, jer radimo sa svim kompanijama po celom svetu, u svim industrijama, tako da ne postoji ništa što nismo dotakli, što ne znamo, što ne razumemo, ono što ne znamo naučimo, ali adaptacija u tom našem polju je neverovatna, koliko se brzo promenilo samo za par godine. Tako da to je neki sumarum naše istorije zadnjih 10 godina na tržištu. Super, znači i bavite se i kompletno medijom, to i uključuje i ne znam i video produkciju, koliko sam isto primetio da ste i tu počeli da bivate aktivni na tom polju. Mi smo nedavno bili pre 7-8 dana kada je bilo na vestima, dobili smo veliku investiciju od investment fonda za našu kompaniju Sports TV. Kao što rekao, kao korporacija, sada više nismo samo sa klijentima u odnosu, nego imamo i svoje startupove koje lanciramo kao laboratorija, akcelerator, šta god. Nađemo dobre ideje, ljude sa dobrim idejama koji su na tržištu ili koje mi izumemo i onda izvedemo i propratimo taj projekt ili projekat uz digitalni marketing. Tako da ušli smo u vode koje su daleko više od marketinga i od edukacije za sportove, CBD tržišta, sve što je ne samo popularno, nije to cela pointa, što je traženo ili su rupe u tržištu. Tražimo i gledamo aktuelno šta je sledeća etapa, ne samo što je popularno, nego šta je to što ljudi traže, žele. I ispostavi se da znamo da imamo taj neki njuh, ali shodno tome morali smo da budemo i kompanije za videoprodukciju i za reklamiranje i za medije. I za, što kaže, Elon Musk, znači lancira kompanije kad vidi da mu treba još jedna kompanija. I marketplace-ove, od vina do mode, do svega. Tako da smo se adaptirali u rastu, da ja mislim da je bilo vreme potrebno stvarno da mi postanemo malo više od marketinške firme. I naravno zbog toga dobijamo i sile nagrade i što nije do nagrade, ali čisto što ljudi u našoj industriji prepoznaju nas kao eksperte. Ajde, jedna stvar što mi pričamo, cool, ok, bavimo se time 25 godina, što kaže i svaki zubar bi znao svaki zub da popravi posle 25 godina. Ali, sa naše strane, mi smo, nismo samo rasli u broju lokacije i zaposlenih sve to, nego smo prosto gledali šta to može daje, šta je sledeći korak naše firme i prosto smo postali sve to u jedno. Tako da ne postoji, digitalni marketing je ograničeno. Future Step je nekako vas izbildovao. Znači, korak ispred svih, faktički. Pa, ali što je nevjerovatno je da mi nismo tako razmišljali. Mi smo razmišljali kako da unapredimo posao za naše klijente, za partnere. Šta je to što može bude bolje, bolje i bolje. Tako da, ono što jeste interesantno za vas koji su nas upoznali i znaju da naši mozgovi funkcionišu na isti način. Kako da poboljšamo našu industriju. I, znači, sve uspeh i padovi i gubici i dobici sad postoji, ali jedna stvar je inovacija koja je u svakom pogledu, svaki dan nema stajanja, svaki dan su razgovori sa menadžerima iz odseka kako da uradimo nešto bolje, pametnije, bolje izveštaje i data. Sve što je potrebno da se nastavi rast, jer po meni jedna stvar je biti uspešan u financijskom smislu i rastu pare i ćao penzija. Druga stvar je šta ostaje iza tebe, šta ostaje kao upisan u analima koje god industrije, šta si postigao, ne financijski, nego kako si napredio nešto. Ja mislim da te stvari, taj napredak industrije je u stvari ono što čini taj 1% u svakoj industriji. I to je nešto što se mi borimo i moji partneri i ja i menadžeri da budemo, što kaže, najbolji za naše klijente koje nas plaćaju. I to je veliki deo našeg rasta, definitivno. Evo, dobio sam jedno pitanje i baš mi je drago da se ljudi interesuju i da slušaju naš tech talk show. Pitanje je od našeg poznanika Marka Malbaše i pitanje glasi: ko je momenat bio presudan za iskorak sa lokalnog na globalni market? Jako zanimljivo pitanje. Aha, pa to je veoma interesantno pitanje. Šta te iz Amerike lansiralo na market, na primjer Evrope?
Pa, interesantno, to nije bila potreba, bilo je eksploracija. U tom momentu kad smo odlučili da ne budemo više samo američka firma, mislim da smo tada imali u testu naš prvi menadžer u Karači, u Pakistanu, ja mislim odlučio da se premesti u Dubaji. I mi smo bili u fazonu kao, pa dobro, on kao prvi naš međunarodni zaposleni, zbog financija, bismo se čuvali neke pare kao u početku. Mislim da nam je bio u fazonu kao idem u Dubaji, ženim se ovo ono. I mi smo bili u fazonu što ne otvorimo kancelariju, pa kad već mora sedi negde, zašto ne bi sedio u Dubaju, mislim, logično je bilo. I mislim da tako počelo neka slučajna priča, nije bilo namerna priča. Da. Srbija je drugačija malo, to što Srbija, mislim, očigledno za oni koji znaju, koji googluju moje ime, znaju da sam vezan za Srbiju, mi je to majka. Srbija je bila druga priča. Više je bilo u fazonu toliko nezaposlenih mladih ljudi. Imam, hvala Bogu, veliku familiju, pozdrav za sve moje u Srbiji. I bilo u fazonu, čekaj bre, ako ne mogu svoje da nahranim, ne, s tim što šaljem pare, kako da, kako bre, nauči na peceju, razumeš? O digitalno peceju. I onda fazon je bio, čekaj, ja se bavim ovim poslom ipak 2 decenije plus, a u Srbiji toliko mladih ljudi bez posla, bez perspektive. I onda je to bio neki, mislim, nije to patriotski fazon, to je što kaže duša čoveka, ili imaš ili nemaš. Ali definitivno Srbija, kao Srbija je bila veliki korak. Trenutno mislim da je Srbija najveća kancelarija od svih naših kancelarija, preko 50 zaposlenih, ali definitivno nije bilo planski, nego bi fazono bilo kao, ako ćemo zapošljavamo, zašto bi otišli u, ne znam, u Estoniju? Zašto ne odemo u Srbiju gde... Pa dosta kompanija ono fokusira svoj posao Indija, Pakistan, na primjer, zbog jeftine radne snage, ali se to pokazalo kao... Mislim, tako smo mi smo i čak jednu firmu zatvorili u Indiji, jer je bilo katastrofa. Mislim, taj nivo razumevanja, ne samo njihov rad ili iskustvo, je totalno drugačije. Mislim, ja nisam mogao da izdržim to je bilo pre 5-6 godina. Ali što se tiče Srbije, je bilo interesantno što, znaš, moja kuća, moj dom, šta dete mi tu rođeno. Nisam hteo da bude u fazonu kao nećemo u Srbiji. I ono što je interesantno je, za razliku od mnogih stranih firmi, nisam tražio pomoć, dobio pomoć, kredite, išao sam kod predsednika, ministra, mislim, nisam uradio to da bih dobio neku pomoć, nego u fazonu, ako ćemo da gradimo firmu, gradimo tamo gde imamo poverenje u svoje ljude, u svoj iskustvo, svoj jezik, i ispostavio se da je bio to katalizator za naš rast, zato što na kraju krajeva, što kaže, investiraju svoje. I po meni treba tako da bude. Da, to je stvarno odlična priča. Trenutno, kao što... Pozdrav za moju ekipu, gledam neki gledaju iz Novog Sada, pozdrav za moje egzekutivce iz Novog Sada i po Srbiji. Super, evo, pridružujemo se pozdravima. Sad bih hteo da te pitam još jedno pitanje, pošto je sad ono... Ajde da kažemo, ta kriza koja se definitivno preliva i u ekonomski deo, ali imamo i jedan drugi deo, a to je krizna prodaja, krizni marketing, sve je postalo krizno. E sada, tu sam vidio ono različite definicije koje polako izlaze iz ove krize, a tiču se, ajde da kažemo, i kriznog marketinga. Videli smo dosta ono, sa Aleksom Paunićem smo pričali pre nedelju dana, pričali smo security. Pozdrav za Aleksa dalje. I za Saporide, pozdrav za moj prijatelja i partnera. Dotakli smo se zanimljive priče, mislim, krenulo je dosta spamova, dosta frauda, prevara i tako dalje. I sada je teško razlikovati, ajde da kažemo, taj realan krizni marketing od fake kriznog marketinga. I šta je tu izazov za vas kao kompaniju koja se bavi digitalnim marketingom? Kako ste vi to kanalisali? Kako ste odlučili da se ponašate prema klijentima i šta im savjetujete da rade u ovo vreme? Šta pušuju od proizvoda? Kako zatvaraju tu neku marketinšku priču? Pa, prva stvar, oni koji nas prate po društvenim mrežama, niste videli ni jedan post, ni od mene, ni od mojeg partnera, ni od menadžera, ni blog, ni Instagram, ni IGTV o krizi, kako ćemo da handlemo krizu, notifikacije o COVID-u, šta ćemo da radimo, nego smo, za razliku od mnogih firmi, seli i zvali svakog klijenta na razgovor, na konferenciju sa menadžerima,
probali smo prvih 70 dana u fazonu, tu smo. Kako vama da pomognemo u ovom momentu? Nismo otpustili nikoga, nismo radili furlough nikoga, 159 zaposlenih u 8 kancelarija po svetu, niko nije dobio šutkatu, lažem, jedan lik je dobio šutkatu što je neke stvari pogrešio, ali to je već nedopustio našem nivou. Ali vezano za ovu krizu, mi smo htjeli da budemo stup stabilnosti i potpore našim klijentima. Prosječno, mislim, što tiče naše istorije kao firme, prosječni klijenti su nama već 5 do 7 godina, što znači već znaju kako dišemo, znaju da ne postoji taj pristup. Tako da, bilo je veoma specifično, jer dosta je moj zaposlen bilo pozvano šta ćemo sada kao klijenti, molim se pauziraju, restorani ne rade, barovi, klubovi, hoteli, ja bio kompanije, dosta velike kompanije, mora da pauzira plaćanje ovo ono. I moj pristup tome je bio u ovom fazonu. Ako je ovo taj presudan moment gdje sve ode u tri lepe, onda ok, pakujemo se, idemo kući, ima, mislim, nije sve za svakoga. Ali ako smo u mogućnosti da pružimo potporu zaposlenima, klijentima i našoj industriji, onda je sada vreme da se pokaže ko je ko i šta je šta. Zajebi pare, zajebi priču tu, financije, avione, kamione. Kad pričamo o leadershipu, leadership u kriznom vremenu je ono što te razlikuje od ostalih koji mogu da funkcionišu kada je lepo, bajno i trajno. Tako da, mi smo se ponudili i da svaki dan se ponosimo kao stup potpore. Naravno, imali smo i mi klijente koji su morali da pauziraju reklamiranje i troškove i sve to. I nas je definitivno financijski to negativno afektovalo. Definitivno. I u velikom krugu. Ali sa druge strane, kad smo već u poziciji da pružimo podršku i stabilnost i financijsku pomoć i zaposlenima produžimo i plaćamo i da radimo što treba da radimo, tada se to pokazuje. Interesantno to što tri agencije pre ove moje kompanije koje sam osnovao sam u zadnje dve decenije, skoro 90% njih je morao zatvoriti, otpustiti svoje radnike, zaposlene, krizne štabove i tako to. Mi smo pristupili, ja mislim da sam ja pristupio sa mojim menadžerima ovome u fazonu šta god se desi, zajedno ćemo prođemo sve to. I klijenti sve što treba. Znači, mislim da je pristup velika priča. A što tiče drugih kompanija, mi nismo savjetovali nikome da izdaje krizna obaveštenja. Naravno, ako se sada pecaš u ovom momentu kada ljudima stvarno preko one stvari, da dobiješ njihov biznis na taj klaran način, bezobrazan način, onda treba malo da radiš u svom nekom moralu, je tako? Znači, ko može da pruži tu šaku, ruku, financiju, šta god je lepu reč, sada je vreme. Tako da, za vas koji nas pratite i slušate trenutno, znate da smo ne znam koliko webinara, seminara radili, ja sam lično radio, izbacivali IGTV besplatno i naš plan je da u narednom periodu stvarno se obratimo, edukujemo ljude da i naučimo nešto novo, a što se tiče klijenta, potencijalnih starih, naša priča je šta dalje. Kako ćemo dalje vama da pomognemo, kako ćemo sebi da pomognemo, šta je plan exita, šta je plan reparacije, šta je plan dalje da se ovo da ovo ide dalje. Jer ako je smak sveta i kraj svega, ćao, odnosno idemo pecamo jastoge i živimo pokusom. Odnosno svi zajedno tamo gde ne treba, to je ono. Pa mislim, jebi ga, mislim, šta je stvarno, realno, šta ako je sad smak sveta, šta ljudi, mislim, ko zna, pecam, preživeće, tako. Ali nekako, sem ovi koji su morali da daju notifikacije, zubari, lekari, doktori koji je zatvorno, ta neka prva panika inicijalna, tiče marketinga kao marketinga za sljedeće korake je planiranje, potencijalni povratak nazad u normalu, znači kako vi kao kompanija, osvrtanje na brand. Ko je brand? Ja sam svakog CEO-a, CMO-a savjetovao da izbaci blog, IGTV story. Isto što sam ja radio za moju firmu i za moje zaposlene, kažem ćao, ja sam taj i taj, radimo to i to, evo što trenutno se dešava u našem svetu, ne u svetu, jer nisam doktor, razumeš? Tako da, mislim da taj pristup pomogao. Oni koji su me poslušali, bili su pa zonu, jebote šta ljudi, povratno po informaciju, ljudi kao, wow, ti si CEO firme X, nismo to znali, nismo znali vaša firma to radi, nisu obećali pažnju. Sada kad su svi zalepili telefone, mobilne, laptopove i kuće, sada je vreme da se pokaže šta je essence brenda, šta je core brenda. I naravno, sad moguće pomoći. Tako da sam malo duži odgovor, ali nadam se da se razumemo, jer po meni, čovjek koji je odrastao, kao što znaš moju priču, liču se, znamo ti ja dugo, kad si odrastao u govnima, kad si počeo u Americi ili bio gde na svetu od nule,
izgadio se na svoj grbači, prosto ta vrsta panike, nemaštine, to je stvari ne prolaze kroz glavu, nego šta dalje? I kako ćemo optimistički dalje i šta ćemo da radimo dalje? Da, da, nema padanja, mislim, čak i ova ne. Kriza je neka kočnica po meni koja daje čoveku vremena da malo razmisli i da vidi šta dalje. Znači, da čisto i builduje sebe kroz eto, da kažemo, i porodicu i realno ima vremena za čitanje, za edukaciju i tako dalje i tako dalje. 100%. Ovo treće pitanje koje sam hteo da ti postavim, a odnosi se, nadovezuje se na ovo pitanje. Kao što si rekao, povećana je online prisutnost ljudi na internetu u globalu, mislim, iz realnih razloga, i veliki je impakt. I očigledno da sad digitalni marketing dolazi do izražaja, pogotovo, ajde da kažemo, jedan deo se optimizacije je tu, da kažemo, ono PPC, znači, ajde, reklama preko Google-a, banera i tako dalje. Pa sad, da li možeš da nam kažeš ugrubo u procentima ko je rast na tržištu i koliko se to reflektuje i koliko impakta ima realno na klijente? E pa sad, desio se dva efekta u istom momentu. Znači, porasla je potražnja svega na internetu, odnosno protok samih podataka i informacija. Kažu da, ne znam, na Floridi, mislim, znam lokalne podatke za globalne, da je 600% više internet korisnika što se tiče protoka u mjesec dana. 600% više protoka podataka. E sada, to znači da su mnogo više ljudi streamuje sve to. Sa druge strane, da se to dešava, ljudi su gubili poslove. Tako se dešava se ova inverzija gde mnogo više potencijalnih korisnika, i zato ćemo pričati o brandingu u samom momentu, tako da kompanije koje su se spremale i radile na marketingu, SEO, reklamiranju, su vidjele da je njihove sve raste, tiče vizita i klikova i sve to stoji. Ali prodaja kao prodaja se svela na dve strane. Na luxury goods, čitam ovo preizveštaj što kaže u Americi, više klasični kola je prodato zadnji mjesec dana nego zadnji tri mjeseca. Kad kažem klasični kola preko 100.000 dolara, čip da se petogodište po šesti. To znači da ovi koji su imali i imaju financije za taj vrhunski sloj, su samo hiper u fazonu kupujemo preko neta. Onda taj, da kažemo, bazni sloj gdje namirnice moram da naručujem preko interneta, hrana, meso, toalet papir i sve ostalo, to se definitivno poraslo. I onda postoji taj srednji sloj gdje, ne znam kako prevedem na srpski jezik, ali što kaže non-essential, znači sve stvari koje su bile lepe, putovanja, rezervacije, hoteli, Airbnb, taj srednji sloj ljudi koji stvarno žive u tom srednjem sloju životnom i u potraži kupovini, to je nestalo ili stalo. I to je veoma interesantno. Tako da ne vjerujem da je porasla prodaja, definitivno što tiče mojih klijenata, gledam sve u globalu, nikome nije prodaja porasla i e-commerce i ovo ono, ali interesovanje, klikovi, sve što je vezano za istraživanje, definitivno je porasla. Što znači dve stvari? Za one ljude koji su u biznisu, koji trenutno ne mogu da prodaju, ne mogu da rade usluge, zubari, e-commerce, što god je vezano, ako sada se ne angažuješ kao vlasnik ili kompanija da ubrzaš svoj rast, kad se vrati sve u tu neku relativnu normalu, ti si promašio jedan veliki period. Oni koji su se angažovali da koriste usluge profesionalne kompanije za marketing, advertising i stigle do te neke vodeće tačke, će samo brže vratiti svoj prihod, ekonomsku vezano, naravno, nisu svi isti. Znači, ako si imao salon za kosu u sred Beograda i reklamirao se, ti kad se vrate ljudi ne mogu da idu po salon za lepotu, nego ti ćeš ubrzati svoj rast 100%. Tako da, mislim da najgora stvar, i jedna stvar što gledam, ne znam kako je u Srbiji, ali u Americi gledam definitivno već 20 godina, je kad god je kriza, vlasnici biznisa ide... Poštovani slušalci, došlo je do prekida veze, ali vraćamo se ubrzo čim povratimo vezu.
Saša, da li se čujemo? Čujemo se. E, dobro, eto, morali smo, pričali smo o bandvidu i o impaktu na mreži, a to nam se i desilo. Ono kad te SBB malo... Pa nisam na SBB-u, ali da kažemo, svi idemo kroz sličan pipe. Strašno. Ovaj, da se vratimo na, na temu, pričali smo o, da kažemo, digitalnom marketingu, odnosno o priči šta dalje, to je šta raditi u, u krizi, odnosno najbolje krenuti u krizi, praviti strategiju, ako se ne varam. 100%. Jedna stvar što je interesantna, da jedna od prvih pitanja, inače ja predajem dosta ovaj, po svetu, svake godine imam 20-30 predavanja, i prva stvar što me kompanije pite koje nemaju pare za marketing i nemaju pare za advertising, kažu kako ćemo da uspemo, kako ćemo da se reklamiramo ovaj, što tiče digitalnog sveta. I onda, na primjer, ja odem na njihov sajt, imaju sajt koji je napravljen recimo 2005. godine, recimo polovnjen sajt koji ne radi mobilno. Onda odem njihov Facebook, zadnji post je bio april 2015. I onda prosto ne shvatam da li stvarno toliko ljudi ne razume da svi živimo. Moja bre Keva, 75 godina, ovaj, živi na, na mobilnom telefonu. E sad, ajde da nije, ne postoji više svesta kao nemam para, nemam budžeta u ono. Ako nemaš para, nemaš budžet, zašto si ušao da, da stvaraš firmu? Šta je nada? Ako posle 2, 3, 5 godina imaš firmu, nisi napredovao, nemaš para za marketing, nemaš način da raste firma, zašto si u firmi? Idi budi radnik, znaš. S druge strane, ako si napravio firmu koja jeste napredna, i ostali smo baš na toj tački malo pre, u Srbiji, na primjer, kada kažeš nekoj da mora investirati 15-20 hiljada evra u marketing, čak i velike napredne firme s kojim smo sarađivali, stanu kao, o, kako moramo trošiti pare za digitalni marketing, znaš, kao da je neko čudo. I sad, da li si u Srbiji, da li si u Estoniji, da li si u Majamiju, priča je uvek ista. Ako nemaš strategiju, bar imaš para da platiš nekome za strategiju i za radove. Ako nemaš para, onda barem se edukuj, pogotovo sada u sporijem vremenu. Ako ne znaš šta je SEO, nauči. Ako ne znaš šta je SEM, nauči. Ako ne znaš šta je plaćanje putem Facebooka, nauči. Ako već ne želiš da platiš ili ne možeš da platiš, pa barem je edukacija i hvala Bogu i Bogu Google i majci YouTube, besplatno je sve. I na svakom jeziku postoji i besplatne knjige i marketinške firme i LinkedIn i mislim, ono što je bilo pred 20 godina, niko nije hteo ti kaže ništa, niko ništa nije znao u našem digitalnom svetu. Danas, ako otvoraš novu firmu, i si u fazonu hoće naučiti, ti možeš da naučiš marketing i barem osnove svih tih strategija da bi napredao svoju firmu. Koliko je teško biti vlasnik, kao šta je mudrost Facebooka? Pa postavi stvari o svojoj firmi. Ako si radionica, nemam pojma, stolarska radionica, pače drveta, počelo, snimak na telefonu, koliko pošli telefon, 100 evra, ja se kupi, i onda napoduj finiš šta si završio. I to kačiš svaki dan, svake nedje, svaki rad, i eventualno, i ovo je bez zezancije, čovek koji sam slučajno leteo možda pre 5 godina, ovaj, pozdrav za stolarsku radionicu Dragan ovaj, u Novom Sadu, koji radi naše stolove, čovjek sedi pored mene u kafiću negde u Novom Sadu i kao, čim se baviti, pričamo mi to. Uopšte mogu da radim, kažem, imaš telefon, imam, ja znaš da snimaš video, znam, slike, znam, aj pokaži mi, pokaži čovjek 5-6 slika, otvori Facebook, otvori Instagram, kači svoje radove, to je to, evo, 5 godina kasnije, pozdrav za Dragana Stojanovića u Novom Sadu, čovjek dobija poslove, ne plaća firmi, nije učen, mislim da je završio 8. razred osnovne, ali njegov Facebook je pun njegovih radova. Sad, da li kvalitet dobar ili ovo ili on, ne ulazim tu priču, ali čovjek koji nije imao veze sa SEO-om, bre, Google-om, Face-om, Instagram-om, zna šta je Blogspot, zna šta je besplatno kačenje, naučio da pokaže pre, posle, datume, cene, okače odgovore na Facebook, review-ove. Tako da, ne kupujem onaj fazon kao nemamo para, nemamo para, pa ako nemaš para, jebate šta, zašto živiš? To si skroz upravo. Ali, ali reci mi, ono što me više smara, ono što je gore, su firme koje imaju svest, imaju financije i onda kažu da njima to ipak ne treba. E sada,
svaka osoba, sad možda je to malo maliciozno, koja mi je rekla ne treba mi marketing u svetu, ne treba mi SEO u svetu, ja bih volao da znam kako se one danas provode. Ne znam što sam maliciozan čovjek, nego baš me zanima kako oni preživljavaju. Jer ja kao marketinška firma preživljavam od čega? Od svog marketinga, svog brenda koji sam gradio. Što je meni veoma interesantno. To je iritantno, znaš. Da, pa to jeste. Dosta tih velikih kompanija imaju taj problem. Uopšte nisu spoznali da je digitalni marketing, ajde da kažemo, next level prodaje. U suštini jer je marketing direktno vezan za prodaju. To je nekako da. Logično ovaj, da se nastavi na tome. Ali reci mi ta stvar kontenta. Znači, uvek je bitno, ajde, sajt konkretno update-ovati, uvek imati zanimljiv kontent, znači održavati neki blog i naravno raditi odličnu SEO optimizaciju, pogotovo ajde da kažemo za neki web shop. Ne znam, tu možda da kažeš par tipseva koje ovo iz iskustva... Ovako, ovaj, mislim da postoje osnove, za svaku kompaniju, nebitno veličina, postoje neke osnove, tako. Znači, osnova trenutno u ovom svetu, ako si kompanija koja nema svoj domen, koja nema svoju Facebook stranicu, koja nema svoju Instagram stranicu, koja nema svoj Twitter, koja nema svoj YouTube, šta u stvari imaš? Razmišljamo o tome da... Nisi vidljiv nigde, ne postojiš. Pa mislim, ako računamo da je svest u globalu porasla zbog interneta i zbog korišćenja mobilnih i zbog Googla, majke, Face-a i ostaloga, i ti kao kompanija sad želiš da uspeš, a nemaš ništa od tog, od tih aduta, od kanala, pa mislim, šta je vizibilnost, šta je reklamiranje novinama, šta je ostalo. Ovaj, sa druge strane, ako imaš svoj domen, imaš svoj sajt, imaš svoj Facebook kanal otvoren, svoj Instagram i svoj YouTube kanal, ali su mrtvi, nemaju content, imaš mrtve resurse. E sada, ono što je meni veoma interesantno je toliko ljudi ima telefone, mobilne i kompjutere i sve to stoji. I onda, kada njima nešto treba, prva stvar što urade je ajmo ukucavanje tu, pregled tu i tu. I onda, kad se okrenu, kažu da ne treba da rade content, ne treba pišu blogove, ne treba da Face-u, Instagram Live, IGTV, Facebook TV, YouTube. Šta je onda komunikacija? Šta su virtualna vrata ili svest ljudi, odnosno kompanija, ka potencijalnim korisnicima? I sada, da li je to SEO, da li je to social media? Sve je to sastavni deo biznisa. Ajde pričamo, kojem biznisu ne treba digitalni marketing? Evo što ti kažem kome ne treba. Ako si ti jedan od jedan, ajde, nemam pojme, nađi, ajmo u moje selo zvano Zrečka, pored Obrenovca. Ako si ti jedini restoran u Zrečkoj, i svi znaju u Zrečkoj da si jedini restoran, da možeš se sedne da se pojede, da se klopa, da li tebi treba digitalni marketing? Najvjerojatnije, ne treba. Šta te briga, popuniš onih 6 stolova, najde se kao čovjek, svi znaju da si tu, kogo živi okogu zna da si u egzistenciji. Da li tebi treba digitalni marketing? Možda treba, možda ne treba, ali definitivno nije mas. Je tako? Ja sam izgubio opet crveta. Evo, opet i ja, ali crveta nema. Tu sam. Samo vidimo, nešto je puklo opet. Pa ja evo, sam Boškin, i dalje tu. Ajde tu. Ja sam tu, je sada... Vratio si se na ovo. Ja sam imao jedno pitanje, Srki, za gospodina Aleksandra. Mi sad pričamo, ok, ajde, YouTube, Instagram, majka, Face i sve te kombinacije, više manje to za transakcijski dio posla. Mislim, dobro, jeste imam restoran ja u Ljubljani, znam da je to bitna stvar i to imamo više se i ljudi znaju, imaš na Facebooku, imaš YouTube, imaš novosti, sve to ono. I kad imaš ti produkt koji je recimo jasan i sa svim specifikacijama, to su pravila koje svi znamo. Ali relacijski dio posla B2B je drugi život, druga životinja, da kažem u smislu marketinga. Misliš? Pa, taj argument najviše na svetu volim, pogotovo B2B.
Ovaj, sad ću ti kažem zašto ti, nezavisno u kojoj god da si industriji, aj možete slađati malo, volim da slađam, u bilo kojoj industriji da si, da li si u B2B, C2C, B2C, C2B, C2T, DTC, bilo koja je ti komunikacija i industrija, ti moraš da imaš korisnike da saznaju o tebi. A ti korisnici da saznaju o tebi, nema veze sa njima, ima veze sa tobom. Da li si ti vizibilan na Google, Facebook, bla, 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 bla. Ako nisi vizibilan, nezavisno da li si B2B ili nisi, onda nemaš način da te nađu. Kao što sam rekao, ako si jedan od jedan u jednoj industriji, ti si jedini, ti si gigant, svi znaju za tebe, onda ti ne treba nikakav marketing, pošto ti si jedan od jedan. Ali ako imaš konkurencije u tom B2B sferi i niko ne zna ko si, a tvoja konkurencija pravi pet puta više para nego ti, ono što preostaje je tvoja muka i tvoja investicija u vizibilnost da bi ti bio broj 1. Jer ako nisi broj 1, bit ćeš broj 2, 3, 5, 10. Tako da, ne, mislim da korisnici, kao korisnici, ako postoji potražnja za tim što ti radiš, nezavisno od targetira industrije, ako nemaš vizibilnost, nemaš ništa. Zanimljiv odgovor. Pa je pričamo, ne me je skrilo, sve mi nestao, ne vidim te na skinu, Srki. Ja sam tu. Stavi, rekao da na Zoomu treba pomaknuti ruku na desno da vidiš sve ljude na kameri. Samo na ekranu stavi desno, pa bit će sve tri kamere. Aha. Ništa to meni ne radi, ovaj Zoom je baš zvuči da ne radi uopće, ali dobro ne veze, u svakom slučaju bi se, vidim, tu smo, bravo. Svi trojica smo sada. Bravo, sad smo tu. Sad, ono što je interesantno je da baš smo pričali o jedinoj stvari koja ne prati regularnu priču marketinga, a to je C2C, consumer to consumer. Što je veoma interesantno je ta pojava stvarno nije postojao relativno dok niste vidjeli Etsy, dok niste vidjeli offer up, dok niste vidjeli kupujem, prodajem. Interesantno da je C2C, consumer to consumer model je baziran na istom efektu, ali ne koristi ista pravila, jer je veoma specifično. Ako ja prodajem Nike Air Max veličina 49, ti moraš da budeš potencijalni kupac koji baš traži taj model, tu veličinu, to je iskustvo. Što znači da kada je C2C transakcija, ona nije u discovery mode, znači nisi u fazonu da li mislim da ću da, nego tražiš to veoma specifično, nič. A ako si ti u C2C fazonu, ti ne moraš da napraviš marketing osobi koja traži Adidas 47 broj, jer ta osoba nije tvoj konsumer. I onda, što je interesantno je da mislim da će u narednih recimo 5 godina, i baš sam pričao o tome pre par dana na mom webinaru online, mislim da će taj consumer, taj personalization, lično korišćenje, lična priča biti mnogo, mnogo, mnogo bitnije, povezanija. Dao sam primjer recimo u Shenzhenu ili u Šenghaju kada prolazite pored televizora gdje se prodaje u prodavnici i odjednom pokazuje se reklama tih Air Maxica 49, zato što vi to traži na internetu. Tako da mislim da C2C je jedino što je divlji marketing još uvek, što je nema neke iste propise i da je veoma baziran na specifičnosti nečega. Tako da, naredi 5 godina svaka firma koja već radi marketing, koja investira u SEO, PPC, social media, content, te firme moraju sljedeći korak da naprave svoj brand, svoje ponude, specifične za sve te vrste korisnika. Ne samo targetiranje reklama, svako zna može uđe na Facebook da targetira u Beogradu od 16-49 godine ljudi koji pravi x para. To je lagano, nego ponuda proizvoda i ponuda relacije i ponuda brenda i predstavljanje brenda će morati da bude veoma specifičan i da razgovara taj ton gdje je ciljna grupa, ne gdje je brend kao brend. I jedan perfektan primjer toga je na našoj stranici, na našoj website stranici, uzeo sam, gledao kontent na našoj svim stranicama kontenta i shvatio sam da dosta puta kad pričamo o nama kao firmi, pričamo u trećem glasu. I onda sam uzeo jednu stranicu u moje kancelarije u Scottsdale, ja sam lično prekucao kontent koji je promenio priču. Kontent je bio u fazonu, radimo SEO u Arizoni, bla bla bla. Sljedeća promjena je bila,
mi radimo za vas ovako enako. Ja smo, znači, ta lični razgovor se sada odražava u Siriju i Alexi. Više nema best dentist Miami, nema najbolji obućar Novi Beograd, nego ko je najbolji obućar, ko je najbolji zubar u Miami-u? Prevazišli smo neke te inicijalne korake i sad smo prešli na te prirodne jezike i prirodnu konverzaciju gde internet postaje veliki deo te komunikacije. Što znači da brendovi koji nisu investirali u sajtove, u društvene mreže, u SEO, u content, u blogove, imaju mnogo veće probleme. Jer da bi rasli dalje, ovi kao firme kao što smo mi i mnoge druge firme koje investiraju taj novi sloj konverzacije sa konsumerima, sa ciljnom grupom, morate da gradite bazu, jer kasnite u velikom krugu. I to je nevjerovatno. A reci mi, data mining u suštini, uzimanje određenih, ne znam, kukija i transformaciju njih u content, znači ono, veliki pretraživači kao Google, search, content, plasiranje, mislim, vidim da je to sad trend, ali postaje anonimni, znači ono, počelo je ljudima da smeta, jer oni misle da ih prate. E sad, to je sad kako objasniti ljudima da to nije praćenje, nego je to ono otkrivanje potreba nekog pojedinca, u zavisnosti onoga što on voli. To je onaj moj famozni primjer o kozama i ovcama u Crnoj Gori. Lako. Znači, kada kupite novi telefon, nema veze koji je brand, koja marka, koja vrsta telefona. Kada kliknete OK, prihvatam te kukije, te stvari, ko ikada pročita tih 50 stranica pravila, prava, zahteva, kondicija, terminologije, ko? Niko. Ko? Niko, niko. Niko. Nego pa zono je, kupio sam novi iPhone, klikni OK, dole Srbija, idemo da, klik, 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 Apple, idemo dalje bi koristili. E, sada. Sada, da li je to pravo ili privilegija biti u tom svijetu? Ako vi kažete mi treba iPhone, i ja kažem da, prihvatam sve te kondicije i sve to, ko je kriv? Apple ili vi? Pa kao naravno korisnik. E pa sada, što se tiče prava korisnika, Apple je rekao imate ta prava i ako nećete, nema problema, ali ne možete koristiti naš telefon. E sad, ako se vi ne slažete s tim pravilima, onda isključite, ugasite i idite dalje. Ali ako vam treba to, vi onda prihvatate te kondicije i ta prava i sve to. Tako da, kad pričate sa vašim telefonom pored vas, vaš iPhone stoji tu, posle 3 dana pričali ste na temu, nemam pojma, Monte Carlo Casino, 5 puta hoćete Monte Carlo Casino i onda počinju reklame Monte Carlo Casino, 3 dana kasnije na Face-u i vi se mislite kao, pa to je meni previše, to je prejako. Nema nazad, da se razumemo, nema bežanja od toga dok god ste deo tog ekosistema. Znači, dok god koristite te telefone, priče, tehnologiju, vi ste automatski deo toga. I kao što rekao, bit će sve gore. Sad, da li gore i bolje, to ćemo gledati diskutabilno, ali bit će sve više toga. Znači, da li ste zapravo Apple da uđe na velika vrata pod vas, Facebooku, Instagramu, Googleu, dajete pravo svima da vas prate svuda, i onda se ljutite, a ne morate, ugasite, bacite telefon, ne moram laptop, šta gledate televiziju, bacite smartphone, TV, Siri, Alexa, LED, OLED, UHD. Znači, bez toga bitno se može. Je da korisnicima, mislim, slušacima da objasnimo da uvijek postoji varijanta izbora. De, mislim, kome ne? Mislim, mom dedi na selu u Zvečkoj sigurno ne treba ni iPhone, ni internet, ni ništa, jer čovjek ne želi da ima išta od toga, niti ga to zanima. I njema ne postoji ta reklama da dospe do njega, tako, sem što baba mi je leva preko ulice i mu govori ujutru za sljedeći dan. Tako da, za sve postoji priča, samo ono što je meni interesantno je, ako već koristite sve te alatke i toolove i živite u tom svetu, ne možete da se ljutite na ljude koji to koriste za svoje beneficije. Da li je to dobro, zlo, ne ulazim u te moralne priče, to nije do moralne priče.
poenta je ako koristite alatke i ako ste deo tog sveta i svojevoljno ste prihvatili da budete taj deo sveta, onda nema pujpike, ne važi. Nego je na vama da bacite telefon napoje i kažete više neću. I to je okej. Okay. Dosta ljudi stvarno živi u tom nekom svetu bez tehnologije. To je okej. Okay. Pozdrav za naše Amiše koje nas neće nikad čuti, je tako? Ali sem Amiša, imate ljude koji su veoma svesni, koji kada izađu iz sveta da im nije potreba digitalna svest, ugase, pogase sve jer znaju da na kraju krajeva nije ovo sve dobro. I postoje i zakoni i pravila i sve to stoje, ali na kraju krajeva sve se to svodi na ljude. I tako da zli ljudi će uvek koristiti dobre stvari u zle svrhe i u krug idemo, što kaže, od pre 100 vekova. Tako da, ne znam, ja sam na ovoj drugoj strani u fazonu, ako ti se ne sviđa, ajde, pali. Pa dobro, realno to je stvar izbora uvek. Mislim, postoji alati koje to ograničavaju, tako da uvek ima... Pa, mislim, nije. Sve ima, sve to stoji do neke tačke. E sada, ono što nije diskutabilno, i ako ja kažem da moja privatnost ne smije se narušiti tu i tu, i ja navedem te ta pravila u bilo kom svetu, onda čak se to ispoštuje. Znači, ako kažem ne, odbijam da me to prati GPS, onda treba da odbijem to. E, onda je već prevara naroda i to je već kriminalno. Ali dok god sam ja svojevoljno dao podatke svoje da, mislim da ne mogu da krijem neku drugu za svoje izbore. A inače ljudi to rade u globalu. Pa da, koliko je vama GDPR, pošto eto poslujete u Evropi, da li je uticao na vas kao kompaniju? Pa baš ne. Ne. Mislim, GDPR, mi imamo sad našu verziju GDPR-a u Kaliforniji. Kalifornija je prva uvela neku novu vrstu modifikovanog GDPR-a, zove se CCPA. Niti je to lepo definisano, ti ljudi znaju šta da rade s tim. Tako da mi, pogotovo u izgradnji sajtova i globalnim kampanjama, mi se smijemo, zato što kad nije definisano nešto, kako znaš pravila. Kao, pa nemojte to, ali može biti ovako, a u stvari niko ne zna što se dešava tu. Tako da, ta pravila GDPR je veoma interesantna, jer je počeo, ako znate istoriju GDPR-a, počeo je zbog toga što je Google stvarno podatke sve lagao, što je skrivao, prodavao baze podataka koje su rekli da neće prodaje. Tako da GDPR je nastao sa razlogom. Evo, imamo ali jedno pitanje slušaoca. Izvolite, gospodine. E, halo. Se čujemo? Čujemo se. Jedna stvar, ok, pričali smo o B2C, B2B, ok, nije bila replika još na B2B, a dobro, bit će šanse. Ali... Idemo Instagram, at the god of SEO, bilo kam. Znači, jedna stvar što me interesira je return of investment na te priče. Mislim, on na kraju dolazi do kalkulacije. Mislim, ono, kad kaže koliko para dati, u koliko vremena dobiš nazad, kako je to ima utjecaj na rast, u koliko vrijeme i to. Sad, normalno, sve to zavisi od industrije, zavisi od države i sve osnova. Jer postoji sad, mislim, ja prema mojim kalkulacijama što sam radio je to da realno, ako sam stavio neke pare unutra, u marketing, to nikad nisam dobio u istoj godini nazad, nego te u sljedećoj godini nazad. Da ono, bilo koji je očekivao to da dobije nazad u istoj godini, mislim, barem ja, mislim, to je ono bilo previše optimistično. To je ono, molim za komentar. Pa dobro, ja mislim da to zavisi od industrije isto. Pa da. Pa jo, to zavisi od toliko stvari, Pa znaš šta? Pre svega, ne postoji ni jedna čista kalkulacija, jer ne postoji ni jedna stvar u što ulažeš da bi dobio odmah nešto nazad. E sada, slažem se. Recimo, dosta argumenta u našoj industriji, u digitalnoj marketinškoj industriji je kao ako odem na Google i platim Google $5 za klik, ja dobijem taj klik. Ali Google ti garantuje akciju klika, ne akciju kupovine. Kapiraš? Znači, vizibilnost je plaćena, ne usta garantovan. Što je moj odgovor na te stvari. Facebook, u Srbiji, 6 centi klik, euro centi klik za bilo šta. Super, garantuje ti vizibilnost.
Ali ta vizibilnost, kada ne plaćaš, ne postoji. Razumeš? Što znači da ako, ako pratimo neko to zlatno pravilo brendova koje već 100 godina postoje i 50 godina koji su uspešni brendovi, postoje tri funkcije svake kompanije što tiče ne prodaje, zaboravim prodaju samo sekund, što tiče promotivne strane, je da li je brend kao brend poseban, specijalan, da li je proizvod, sve što je vezano za proizvod i existence brenda, znači da li je srž brenda tu na mestu. Ako prodajem ja ovu žutu olovku, hemijsku, i ona jedna u moru milijard, znači moram se izborim za tu neke... Ok, ali ako je nešto specifično, ja nešto radim što mogu da spakujem, napravim brend od toga, sledeće dva pitanja su koliko potroši na marketing, a koliko na advertising. Jer to su dva pojma koje su kompletno zasebna. Marketing i sadržaj marketinga je brand, content, dugoročnost brenda, izgradnja, komunikacija, PR, vizualni kont, sve što je vezano za dugoročan materijal koji može da bude u ovom momentu, ali koji nosi dugoročnu vrednost. Marketing kao core, kao srž iznad potencijala brenda, odnosno popularnosti brenda, onda dolazi reklamiranje. A ono što vidimo u zadnjih 10 godina je inversno. Ne moraš da imaš brand, ne moraš da imaš dobar proizvod, možda budeš shit totalni i ti platiš $500 ili evra na Facebook stranici, dobiješ klikove, dobiješ prodaju i ti si happy. I šta se onda dešava? On se dešava taj efekt gde možeš da imaš prodaju, možeš da imaš vizibilnost koju plaćaš, ali te firme nikad ne opstaju. Ti ne vidiš onu firmu što je prodavala ove novčanike za $15 koje sam kupio preko Facebooka, da je on sada recimo u velikim prodavnicama u... Ne vidim, znači, plaćena je prodaje i plaćena je vizibilnost. I to je sve radilo, ali u momentu kad to ne postoji, ti si back of mind, ti si negde u memoriji toga da to postoji, pošto ja ne pojem koji je ovo brand uopšte. Ali, sa druge strane, ako znam da brand X koji radi na tome i kad pomislim šta meni treba i mogu da ih nađem i tu su i vizibilnost je na mestu i brand izgrađen i marketing dobar i priča sa mnom kao kupcem, onda smo izradili marketinški deo i onda reklama samo dopunjava tih druge stvari koje ljudi koji ne znaju ko sam i ne mogu da me nađu. Znači, targetiranje, odnosno šlag na tor. Znači, prvo u suštini to, poenta priče, u startu treba praviti brand. Pa, za dugoročnu stazu, ako pravite dugoročnu stazu i priču za vas, da. Prvo to. Super. Ništa, hteo bi da ti se iskreno zahvalim na ovom učešću. Bilo nema je... na čemu, hvala na pozivu, baš mi drago da se vidimo čak putem Zooma. Da, bilo je onako inspirativno i da kažemo i poučno i nadamo se da su naši slušalci uživali u ovoj priči. Ovom prilikom se izvinjavamo, mislim Zoom treba da se izvini. Zoom smo, treba da kažem. Jer smo imali par prekida. Ali ono na video podcastu potrudit ćemo se da izmontiramo da smanjimo taj delay maksimalno, tako da slušaoci će moći da pogledaju naš video podcast na YouTube-u. Eto, super. Vežbamo, učimo nešto od tebe. Bićemo vidljivi. Mora se, YouTube-ira se. Da. Intubiramo se. Baš mi je drago što si me pozvao, pre svega ne znam koliko ljudi sluša i gleda, ali u svakom slučaju, ako vam treba moj kontakt, dosta sam vizibilan, pogotovo na Instagramu i na LinkedInu, Aleksandar Saša Jovičić na LinkedInu, na Facebooku i na Instagramu at thegarveseo, thegodofseo, garveseo, ako ne Google uvek funkcioniše, Aleksandar Saša Jovičić. Da, pronaći ćete, sigurno. Ako treba savjeti, naći će me šta, ćelavi. Ja sam zahvalan vama što ste odlučili da me ugostite večeras. Nadam se da nismo previše dužili za slušaoce i da nije bilo previše dosadno. Ne, ja mislim da je jako interesantna priča i po komentarima slušaoca. Držite se, nemajte se, negod da ste. Pozdravljam vas sve puno i nadam se da ćemo se vidjeti na Balkanu i u Majamiju, ako Bog da. Super, ništa. Hvala tebi još jedan put na učešću. I živjeli. Naravno, živjeli i uživaj i... Ostani, keep save. Ćao, vidimo se, prijatno. Ćao svima, pozdrav svema.